Mm. Den där måste man göra. Ništa se ne vidite. Ono je prljavo ko đavo, brate, tuš kabinat. Nek svako ode da pogledate. Znamo, oni će opet pomisliti nešto što je. Ali onda sam rekla da sam videla i tebe. Ja sam bila onda ušla. Da, ništa se ne vidi, ne razumijete. Uvijek je šuo. Ali ono što što vi rekli su. Ja sam bila, ovo ne znam, ja sam bila u hotelu i biti se sve kao. Ko je rekao? Sanja. A nek ide sad u hotelu i... Ono su mi rekli za... Neki do sada vidjeti. Ja,